U Beogradu je počela izgradnja fabrike za proizvodnju vakcina kineske kompanije Sinopharm, što je zajednička investicija Srbije, Kine i Ujedinjenih Arapskih Emirata u vrednosti od 30 miliona evra. Planirano je da do kraja marta naredne godine bude završen prvi pogon gde će se puniti kineske vakcine, a u drugoj fazi do 2023. godine biće izgrađeni pogon u kojem će se proizvoditi aktivna supstanca za vakcinu. U fabrici će u prvoj fazi raditi 180 ljudi, od kojih će 40% biti visokostručni kadrovi, a u drugoj fazi biće zaposleno još 100 radnika. Godišnja proizvodnja biće 30 miliona vakcina, a fabrika će imati kapacitete za proizvodnju 40 miliona vakcina. Vakcine u Srbiji proizvodit će se po istoj tehnologiji po kojoj se proizvode u Kini i pakuju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Na polaganju kamena temeljca fabrike vakcine, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će se vakcinama proizvedenim u Srbiji snabdevati i zemlje regiona i Evrope. O naše partnerstvo nije partnerstvo iz interesa ili svakako ne samo iz interesa. Ovo je dokaz i prijateljstva, iako neretko sumnjamo u prijateljstvo u međunarodnim odnosima. Jer sve što smo do sada govorili da ćemo da uradimo, uradili smo zajedno. I kada nam je bilo teško, dobili smo pomoć i podršku iz Emirata i pomoć i podršku iz Narodne Republike Kine. I zato hoću još jedan put da se zahvalim i predsedniku Narodne Republike Kine Xi Jinpingu i njegovoj visosti Muhamedu bin Zayedu Al Nahjanu. Vučić je vakcinisan kineskom vakcinom i potvrdio da će treća booster doza koju će primiti biti od tog proizvođača. U Srbiji do sada revakcinisano nešto više od 50% stanovništva, a od ponuđene četiri vakcine Sinopharm, Sputnik V, Pfizer i AstraZeneca najviše građana je primilo kinesku vakcinu.